дошли, що вам є ваш домашин, то є я. Ні-ха! Критикую ми милог пресідника у крдіма познаток као шейк. Те негове пајде стожерника сириличних Југословена и баю банкара због градње хидроцентрала у Неретванском сливу. Не дају Требишницу, Буну, Брегаву, Требишат, Дрезницу, извон Неретве, а хоће да боље живе. Како ће им ови велики добротвори давати нарамке сјена, ако њихове стаје нису препуне? Uostalom, šta će Krdima blago kad ga ne znaju iskoristiti kao njihovi zaštitnici, betonom i otimanjem od prirode? Ostajte dobro, zdravo i raspoloženo!